Uspeo sam i karting da napravim iz servisa koji bi koštao 3000 dinara sat ili koliko košta karting, predstavu nemam, u to da možeš da naplatiš karting 5000 evra, brate, za tim od ono, fazon, 10 ljudi da dođe na, brate, team building. Znači, sve može uvek da bude skuplje, samo treba naći oportunitet. Nevezano za to čime se bavite, znači, nevezano za to čime se bavite, hteo bih da analizirate neki biznis, kao, znači, da otprilike uradi, znači, vi ste sad videli mene live, ja sam ušao u ovo bez nekih spektakularnih ideja o tome šta bi tačno ponudio i došao sam do toga da bismo ponudili, brate, da bismo potencijalno ponudili usluge izrade prodajnih levaka, to jest prodajnih funnela za endokrinološke blood panele, za klinike koje rade endokrinološke blood panele. Znači, išli smo jako, jako, jako usko. Ja bih voleo kada biste svi vi našli neki posao gde biste analizirali na taj način oportunitet u tom poslu, gde biste izanalizirali ono koje usluge taj posao nudi i na koji način biste mogli da doprinesete tom poslu konkretno. Znači, mi smo ovde zamislili da bismo mogli da projektujemo, recimo, 20.000 evra profita za blood panele na dvomesečnom nivou. Eto, primer, kao, šta god. Onda, lupam sad, nađete, brate, to ne mora da bude komplikovano kao sad blood paneli. Može da bude ono u fazonu pas mater, karting. Nudite karting i onda kreirat ćemo sales panele za karting, ali ne završiš na tome, nego evo, pošto sam ja genije i pošto imam beskonačne ideje i baš sam car, evo, odmah ću da vam kažem kako, karting, ali kako da ga naplatite više. Kreirat ćemo team building iskustvo na karting treku za korporacije. I onda, brate, nađeš, ideš po LinkedInu i tražiš mailove korporacija i menadžmenta iz korporacije i nudiš im team building retreat za njihove zaposlene na kartingu, gde im napraviš program za ceo dan šta će tamo da rade i praviš team building za karting. Znači, pošto sam genije, uspeo sam i karting da napravim iz servisa koji bi koštao 3000 dinara sat ili koliko košta karting, predstavu nemam, u to da možeš da naplatiš karting 5000 evra, brate, za tim od ono, fazon, 10 ljudi da dođe na, brate, team building. Znači, sve može uvek da bude skuplje, samo treba naći oportunitet. Znači, uzmite, ne znam, evo sad, ne znam, evo sad, evo, stolovi. Znači, uzmete stolove sada, hoćete stolove da prodajete i hoćete da prodajete stolove koji su jeftini i u fazonu si nađeš, brate, prodavnicu koja prodaje stolove i u fazonu si nudimo vam najbolji najbolji sajt koji će vas najbolje prezentovati pred veleprodajama. Znači, kao male firme uglavnom prodaju, ako mogu da proizvedu, ne znam, 100 komada nečega, najviše bi volele da veleprodaja im reši prodaju, da dođe neka veleprodaja da otkupi od njih sve to i da oni prodaju. Znači, male firme najviše vole te veleprodaje zato što dođu, uzmu ti ceo stok i ne moraš da se baviš prodajom, ne moraš da imaš ti prodavnici i k***e. Znači, ti kažeš, postarat ćemo se da vaše stolove otkupi veleprodaja, bla, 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 bla. I to, evo, izmislio sam sad i za stolove, super strategiju.